U ovom trenutku ja ću vas odvesti do jedne neobične priče. Jedan nesrećan slučaj ponovo je skrenuo pažnju na jedan akutan problem u Beogradu. Reč je o višespratnicama i naravno o beogradskim liftovima. Lift u zgradi broj 267 u Jurija Gagarina, ispred čijih vrata je pre dva dana preminula 72-godišnja NŠ, majstori su danas konačno popravili. I čeka se da se nabavi taj rezervni deo kad prođu praznici, a praznici duže traju. Pojedinci nisu, evo videli ste sada ovu gospođu koja je teško se popela, sva zadihana, a moja sestra nije izdržala dalje odavde od lifta. Na četvrti sprat, to je bio treći put toga dana da se penjala. Šta treba uraditi, koliko treba biti ekspeditivan u otklanjanju kvarova, može svako za sebe izvući zaključak. Stanari su, kažu, kvar odmah prijavili hitnim intervencijama u gradu. Majstori su izašli i konstatovali da nemaju rezervni deo. Do servisa koji inače održava lift u ovoj zgradi, prijava je stigla tek 3. januara. Juče je bio taj prvi radni dan, da tako kažemo, zvanični. Kontaktirali smo sa stambenim, oni su rekli da se to odradi. Juče je obezbeđen deo, danas je obezbeđen, odnosno danas je zamenjen već i lift radi. Eto, jednostavno problem su ti komande koje su stare, po 30 godina, ti delovi i to. Ide neki ciklus i preko Skupštine grada tih popravki, intervencije, rekonstrukcije liftova i tako. To što lift nije radio možda nije uticalo na smrt gospođe NŠ, ali je činjenica da održavanje i remont liftova, koji su u proseku stari više od 3 decenije, teško mogu da budu bolji dok se po jednom stanu mesečno za održavanje plaća 100 dinara. Stanari će, ukoliko žele da imaju ispravne i bezbedne liftove, u buduće morati i sami mnogo više da ulažu u remont. Sve u svemu, ako vas zdravlje ne služi najbolje, molite Boga da se lift u vašoj zgradi ne pokvari, naročito ne u praznične dane. Tad pešačenje možda traje i više nego što je srce spremno da izdrži.